want, this ain't what you want. Miss me with that bullshit. You ain't really wild, you a tourist. Be blacking out with the... Pre svega početka klipa, znam da ste glasali za anime da snimam, ali pre svega nemam nikakvu ideju bukvalno šta snimam. Vi ste pisali Naruto neki, a neki su pisali Yu-Gi-Oh! Tako da pišite u komentarima tačan klip i onda, znači, pišite ideje i onda ću ja postaviti na zajednicu kao što sam ovdje postavio te vaše ideje i ko bude, to jest također pišite i fudbalske ideje pa možda onda bude imalo najviše lajkova. Znači, također, znači to pišite i onda ću postaviti na zajednicu te ideje i koja bude imala najviše glasova, tu ideju ću snimati. Evo kao što vidite sada, znači ja sam ovdje, znači napravio sam to glasanje, 40 vas je glasalo, anime je najviše izglasano, ček se napišem, ok. Znači, tako da za vaše neke ideje koje mi budete slali, tako da vidjet ćemo koja će imati najviše, ali tačan klip, naziv klipa, pa ćemo da vidimo šta će se to desiti. Također, kao što vidite po naslovu ovog klipa, ovo je klip još jedan o Chelseaju, zbog toga što se dosta stvari dešava u Chelseaju i nije baš najbolje stanje tamo, nažalost. Ali, ok, ajmo pre svega o Mauriciju Sarriju. Mauricio Sarri je trener dosta ograničen, to jest on koristi jednu taktiku i svi su ga provalili i naravno da će ga početi svi timovi pobeđivati. Bukvalno na početku sezone Chelsea bio dobar, odlično su igrali i bukvalno su bili u top 3, to jest bili su jedno vrijeme čak i prvi bez poraza i sve to, ali od kako je došao Tottenham i kad ih je Tottenham prvi pobedio u ligi, od tada svi znaju njegovu taktiku, a on je toliko tvrdoglavo stvorenje da neće to promeniti i sada mu se smeši otkaz. Jeste da je sad pobedio zadnju utakmicu protiv Malma, ali opet smeši mu se otkaz, tako da ja se iskreno nadam kao navija Chelsea da će ga otpustiti Abramović. Sad malo o igračima. Igrači izgledaju kao da ne žele da igraju, bukvalno. Mislim, imaju izuzetaka, i Guain koji je došao želi da igra, Hudson-Odoi želi da se pokazuje, ali on ne ubacuje Hudson-Odoija, a Zara boli bukvalno više kurac da igra, izvinite, ali zato što gotovo iznos će preći u Real Madrid, ja sam nadam da neće, ali okej. Onaj David Luiz ima 2 leve noge, Marcus Alonso ima 3 leve noge ako je to moguće, znači nije realno polje da, znači umjesto Marcus Alonso Emerson, umjesto David Luiza Christensen i umjesto, ne znam, tamo negdje nekog Hudson-Odoi da ulazi. To je bilo idealno. Ali hajde sad o onom banu koji su u skorije vreme dobili. Chelsea je dobio transfer ban na 2 prelazne roka, to jest neće moći da dovodi igrače 2 prelazne roka, ali moći će da ih prodaje. Srećom Chelsea već kupio Pulišića, mada Chelsea može uložiti žalbu na 90 dana, to jest imaju 90 dana da ulože tu žalbu i ako bude prošla oni mogu uraditi letnji prelazni rok i još jedan, znači bez problema, i nakon toga 2 ne mogu uraditi, tako da će to biti odlično da Chelsea na letnjem tom transferu, to jest na tom letnjem transfer roku, prelaznom roku će kupiti sve što je moguće, verujem da će izmeniti trenera ako ne bude imao neke uspjehe, tako da verujem da će se to desiti sve. To je radili Barcelona jednom davno, tako da su uspjeli da dovedu igrače, a kakav je Chelsea, ja mislim da će oni potrošiti sve bukvalno pare samo da dovedu neka nova pojačanja. Također dolazi i Pulišić na leto, plus imaju milijardu igrača na pozajmicama, što za njih uopšte nije problem. Sad zbog čega su dobili oni uopšte ovo ban, znači samo odjednom se to pročulo, znači oni su kupili 90 i nešto igrača u proteklih 5 godina, bukvalno to je neverovatno, 90 i nešto igrača u proteklih 5 godina. Od toga su 60 i nešto normalno kupili, znači ništa nije bilo sumnjivo, a 20 i nešto njih je kupljeno ilegalno, kako kažem, to jest nisu imali 18 godina i kupljeni su maloletnici, bukvalno. Tako da zbog toga su dobili taj ban, mislim to ne radi samo Chelsea, to radi i Manchester City, Paris Saint-Germain, to radi i Barcelona, a dobro, oni su svi dobili ban, tako da verujem da ovo nije ništa za Chelsea, pošto imaju dosta igrača na pozajmicama, dosta dobrih igrača na pozajmicama, pa primjeri, bukvalno Morate, Batshuayi je na pozajmici, Bakayoko je na pozajmici, onaj Kennedy u Newcastle na pozajmici, ima tu još dosta igrača, onaj Musonda Charlie koji je bio predobar lik, to jest kidao je, mislim ima 18 godina lik, kad bude se vratio bit će valjda zreli i moći će da igra, bukvalno to su sve, to kad sve vrati u Chelsea to će biti pojačanje nova. Tako da danas smo malo pričali o Chelseaju zbog toga što imam potrebu ovo da iznesem i vama, zato što nemam danas neki baš klip, nije bilo nekih odigranih utakmica, to jest naravno igra se subotom, nedeljom, petkom, ponedeljkom čak neki put top 5 liga, ali neću se više baviti tim rezultatima top 5 liga mnogo, možda bude
neki kao pregled svih odjednom. Ili ću nešto pričati bukvalno, ali više ću ići ovakve klipove kao neke teorije i to nešto. I pregledat ćemo Ligu šampiona, Ligu Evrope, ako hoćete možemo i ovo. Tako da to je to što se tiče klipa. Hvala što ste gledali i vi lajkujte, ja mi izvinimo kanal.